Pozdrav moji dragi agenci svetlosti. Idemo dalje, znači odgovaram na vaše pitanja. Danas mi je nešto hladno, pa sam se užuškala. Kaže ovako, ajde moje devojke, još jedno ljubavno pitanje. Kaže ovako, zdravi na toj stranici svetlosti, već dugo vas pratim i uvijek nanovo me oduševite. Dugo sam razmišljala da li da vam pošaljem poruku jer verujem da sami najbolje znamo šta i kako treba da radimo, ali sam toliko zbunjena da ne znam dalje. Čovjek je obično zbunjen kad uzme pa razmišlja nečemu i razmišlja onda više ne zna ni ko, ni gde, ni šta, jer je toliko već više se urazmišljao da ono, više ne zna gde udara. Pusti, samo pusti. Uglavnom, ajde mu dalje. Kaže, nekoliko mjeseci sam u vezi sa jednom divnom osobom koja mi ulepšava život. Iskreno sam sretna sa njim, međutim, istodobno gajam još neke emocije za osobu koja je deo mog života oko 6 godina. Ajde, da dođem do pitanja. Kako da znam ko je bolji za mene? Je li uopće u redu što se čujem sa tom osobom često pored toga što imam dužu vezu i osobu koja mi se u potpunosti daje? Jednostavno volim svoju slobodu i ne verujem da je moj partner onaj pravi. Baš nisam znala pisati ništa osim tog klišeja. Radovala bi se odgovor, u svakom slučaju hvala vam i neizmjerno mnogo radosti vam želim. Pazi, ako zbunjujem ovo što kažeš, jednostavno volim svoju slobodu i ne verujem da je moj partner onaj pravi. Tu si me malo zbunjala. Gle, pazi ovako. Znači, ako kad imaš nešto u životu što ne znaš koji je pravi odgovor, kako, šta, da li je ova odluka dobra, da li je ovo bolje, da li je ova varijanta, da li je ovo... I onda kad kreneš o tome da razmišljaš, znači ti bukvalno dođeš do toga da više ništa ne znaš. Prestani da razmišljaš o tome. Zato što ti, mi ljudi, znači uvek u sebi, duboko u sebi, uvek. Znači, uvek, pošto mi je vrlo ono, nam moćna bića, samo sebi oduzimamo tu moć, mislimo smo debili, ali nismo, razumeš? Mi uvek u sebi znamo koji je pravi odgovor na pitanje koje postavimo. Znači, uvek, uvek možeš da znaš, zato što ti uvek, kad pomisliš, ne recimo sad u tvojom slučaju, pomisliš na jednu osobu, pomisliš na drugu osobu, uvek ti je nekako jedna varijanta ti je draža, uvek ti je jedna mogućnost, uvek nam je jedna mogućnost preča, draža, nekako prijatnija. Razumeš? E, to je ono što treba da gledaš. Šta ti je prijatnije? Znači, šta ti je, koja varijanta ti je, ono kao kad pomisliš kao nekako više ti prija ta varijanta. E, to je ono što je pravi odgovor u bilo kojoj nedoumici u životu, šta god da razmišljamo, šta god da nam se dešava oko, uzi, čega god da se odlučujemo. E, ove, tako da nemoj mnogo računati i nemoj mnogo, znaš, zato što kad mi krenemo da razmišljamo, mi uvijek ljudi vodimo se tim kao, znaš, ono, strahom. Znaš, naše merilo je, u stvari, merilo straha, obično je tako. Znaš, kao, da li sad ovo, pa ma šta, ako izgubim, a koliko dobijem, a, znaš, računamo. To je sranje. Život nije računanje. Život je da ideš ono srcem i da osjećaš stalno i da se menjaš na osnovu toga i da se osjećaš sigurnim u životu, da se osjećaš ono, da osjećaš slobodu, raširena krila, pa iako zaboli, ali to što će te zaboleti ne znači da će ti neko odseći krila, razumeš? Ti imaš ta svoja krila i to je nezamenljivo, to niko ne može da uništi. I ta lepota življenja tako otvorenih, raširenih tih krila, slobodno, onako, znaš, suočavaš se sa životom, razumeš, ideš srcem, uvijek radiš ono što ti prija, ono što ti je prijatno i biraš takva iskustva i ako nekad pogrešiš ili, ne znam, se zajebeš u nečemu, razumeš, to će te boljeti tad. Ali uvijek ćeš imati tu svoju slobodu da nastaviš dalje. Kapiraš? Nema sigurnog u životu, nema ono kao bez rizika, kao ova ruta ovako i onda ću biti ono, ništa me neće očešati. Uvijek će te očešati, znači uvijek ćeš pasti, uvijek će te neko zajebati, uvijek će te neko izdati, uvijek ćeš se osjećati napušteno, uvijek ćeš ono. Ali to će biti samo u toj situaciji, kapiraš? I to je prosto tako u životu, to se dešava. Nikad ne možemo da imamo kroz život i ono kao da nas ništa ne očeše, da je sve kao ne znam ovo, to ne postoji, savršen život, mislim, savršen, jel? Ove, tako da to je to, kaže, gledaj, što za mene tiče, mislim da je ružno to što komuniciraš sa ovom osobom, ako si sa, jel, ovim jednim dečkom već u vezi, mislim da je to ono loše i za tebe i za tvoj neki feng shui, razumeš, energetski, zato što znaš, nemoj da radiš nekom ono što ti ne želiš da isto to doživiš. Tako da mislim, znaš, nemoj budeš u strahu, nemoj računati, nego lepo sve karte stavi na sto pred sobom
i vidi šta je ono šta ti najviše prija. I onda se za to odluči i otvori se tome. Znači, nemoj da igraš na tri karte odjednom i ne znam nije šta, će te to samo ono izmoriti i nećeš ništa time dobiti. Ove, ali ovo što si rekla na kraju, znači to, tu si me kao, jednostavno volim svoju slobodu i ne vjerujem da je moj partner onaj pravi. Znači, ako ti voliš tu svoju slobodu, znači ti samim tim si rekla šta je ono što tebi najviše prija. Samo si sebi odgovorila. Znači, ako je to nešto što ti prija, budi slobodna. Nije uopšte loše, niti ružno, niti strašno biti sam u životu, bez partnera sam. Znači, to uopšte nije nešto što je kugavo i šugavo. Nekim ljudima to prija. I ti ljudi nisu ništa manje, te žene ili muškarci nisu ništa manje nego mi koji recimo imamo partnera ili šta znam. To je prosto nekome tako prija ili mu prija određenom periodu u životu ili mu prija za ceo život ili šta god. Svoje društvo pronalazi na neke druge načine ili šta znam. Znači, nemoj da se plašiš toga i ako je ta sloboda nešto što ti najviše prija, to je nešto što će ti pomoći da najviše napreduješ kao osoba. Onda se pusti tome, uživaj, razumeš, znači budi slobodna, budi ono, znaš, ono landraj, širi krila, leti kroz život, probaj ovo, probaj ono, nemam pojma šta god da se tebi sviđa, jel? Znači, od tog nekog, znaš, te neke stegnutosti i tog nekog ono kao računanja i znaš ono kao koja je najbolja varijanta, šta, što to sasa se zgrčiš i ono u životu ne možeš ni da napreduješ, ne možeš ni da ništa, razumeš, totalno si nekako, znaš, ukočiš sebe, zapucaš se u mesto i onda tako tapkaš, tapkaš, tapkaš i na kraju ostaneš bez ičega, razumeš, znači, nemoj. Sedi sa sobom, razmisli, oseti, jer veruj mi, znači mi uvek u sebi imamo taj odgovor, uvek znamo, šta god je, uvek znamo šta ono što nam najviše prija. Zapitaj sebe to i poslušaj sebe i nemoj se plašiti, znači ono, opusti se, život te voli, ti si ono stvorena da budeš srećna, ti si stvorena da budeš slobodna, ti imaš pravo da ako želiš da budeš, da živiš ovaj život kako god ti želiš, kapiraš? I niko ne može to ništa kaže i niko ne može tome da stane na put i prosto je tako, eto, opusti se i uživaj životom. Ljubim vas sve, ako se sviđa ovaj video, obavezno me lajkujte, komentarišite, subscribeujte se i vidimo se u sljedećem pitanju. Ćao!